malo su molili da naseku sir i da nam donesu. Molim su da naseku sir. Urmanska pljeskavica. Čekamo hranu više od pola sata. Ne, ovi sosevi su prejaki nekako. Donesite nam i cheesecake i lava cake. Hvala. Samo zamišljam ovo kako izgleda Demije. Znači, stvarno ocenjene sa 4,9 ocenom. Prelako izgleda. Slatko i ljuto, ali nije. Gurman sam, nešto od čega mogu da se najedi. Delo je kao džigerica, neko piletina. Ovo je kao ono od pice, ljudi, što vam ostane, pa uzmete i ovako, ukolno to. Hello, ljudi! Dobrodošli svi u najnoviji video na našem kanalu, a u pitanju je naš... Na našem kanalu, ljudi, na našem počelo je. Na mom kanalu, ali u pitanju je naš najpoznatiji balkanski serijal. Da. Možemo slobodno reći da je sada na Balkanu najpoznatiji. Tako je. I konačno smo vam ispunili želju, a to je da ne sijamo samo u Beogradu, tako već je. Da obilazimo i druge gradove širom bivše Jugoslavije. Prvi grad je Kragujevac, poznat po Dušanu Petroviću, našem fotografu, čuvenom. Najpoznatijem. On kad te uslika ti uspeš. Sada ćemo na nagovor njegov doći u njegov. Neke restorane nam je on preporučio, neke restorane smo mi ovaj našli kao najbolje ocenjene restorane u Kragujevcu. Ovaj nam je on preporučio. Okej, okay, i u pitanju... Jedva čekam da vidim šta je na meniju. Reći ćemo kako se u restoran kada budemo stali ispred njega, vozili smo do Kragujevca. Ne, nego ćemo tamo da kažemo, nismo još da otkrijemo. Možda da sačekaju. A jeste, jeste. Ja kad vidim tablo iza. Stoji. Sve vreme. Tako da, ljudi, ukoliko neki restoran bude bio loš, mi ćemo obdužiti Dušana Petrovića. Da, no, bravo. Jedva čekam. To je čekam. Može, tako je. Tako da, ljudi, idemo u restoran. I stigli smo u restoran Koki su izgled. Imamo chicken nuggets živi. Calen, jadni! Ja sam znam da to bila nešto sem mesa. Stigli smo u restoran koji se zove Komitet 27. 27? Gastro Komitet 27. Kažu da je restoran brutalan, inače stvarno ocenjen je sa 4,9 ocenom od 5. Znači to je baš visoka ocena. Ajde da vidimo da li će tih 0,9 biti. Hoćemo da sedim. Inače izašla mi Bubuljica na čelu, nemojte me prozivati u videu. Dobar dan! Lijepo je. Šta je lijepo, Lea? Restoran. Jel moguće svakog čoveka da možeš pojiti u duži? Izvin, molim. Stiga nam je jela. Konobar su sada super, stvarno. Jest, pitaću kako se zove. Cale, ne. Znači, u drugom smo gradu. Jelovnik je potpuno... Ajde, kako da objasnimo? Znači, glava vas boli od mene. Zato što prvo ide riba, pa onda ide svinja, pa onda ide pizza, pa onda ide prase. Ali, tipa, svinja, tipa i dobre barca, pa riba, pa onda idu opet kao svinja. I onda ukrene ono desert. I onda ide opet nešto peto. Ja ko čudan jelovnik. I onda ću ga pitati šta je dobro, tako ćemo jesti. Ovako, ovaj jedan mlečni kvartet. Samo mi recite, jel umjesto gorgonzole može neki drugi sir da bude? Pošto tu taj sir neće biti. Može. Koje želite? To malo više od sve od ove tijelo. Odlično, može. Jedna ova parmigiana di melanzane. Ovi italijolini sa lignjama. Može, odlično, to će. Ja ne znam. Gurman sam, nešto od čega mogu da se najedem. Znači meso jede, onako meso. Drugo, umjesto komite trebaraca, sporo pečeno u svinjskoj kvaći, meso je ono drpano, ceptano, meso formirano u medaljone, a preliva se močom od sopstvenog pečenja, koje je napravljeno kao sos radno. Jel mi je to najprodavanije? Što imamo i novo jelo, gurmanska pljeskavica. Pa ajde onda ću tu pljeskavicu, bolje mi nekako bez boli. Sve komentare ćemo ostaviti kada budem servirao jelo. Možeš. To bi ću izgledati. Ja sam veću rolade. A možemo lep da ne sviđa. Ajde, ocena atmosfere u lokalu. Ne sviđa mi se. Meni samo nervira što sedimo pored naša krivica. Toliko se jako čuje sve što ovdje ljudi rade, znači bukvalno po... A dobro živo je. Tako konobar, ovaj sad bio drugi, obojicu su mi top, iskreno. Ovaj prvi se uplašio pa je poslao drugog. Da, prvi se uplašio mene jer sam ja jaka žena. Jaka žena, nas je spremna, da li znaš, da li znaš. Šalim se, ajde, ocena za atmosferu. Pa jedna sedmica. I meni je sedmica, ocena za konobara 1. 10. Konobar 2. 9. Ne, meni je 1 devetka, to što je uplašio, a drugi mi je 10. Stvarno ima već sigurno lukom 15 minuta da smo poručili, nisu nam donali sir. Znači ovo mi je upisan sir u meniju dok smo kontali šta je upitali. Mlečni. Mlečni. Kli nešto k... Jako nešto čudo, nije tipa, ne znam, tajnjiv sa sirima, jako nešto čudo. Bukvalno su molili da naseku sir i da nam donesu. Molili su da naseku sir i da dalje nismo ni sir donesu. Nema sira. Ja kapala. Skapala. Kako ti je bila ceđena inače? Ceđena je bila super, iskreno stvarno super. Tebi limunada? Lepa. Lepa. Sveže limun, ali čekamo dugo. Jako dugo čekamo, čak i Jana krenula se trese.
koja inače nije gladna. Koja uopšte nije gladna. Koja bi na dubri ne bi upala nešto iza. A naravno mislim da mi lupite da se ja. Čuješ. Jer oni vide kad mi... Tipa ništa nije lupalo dok mi smo da. Da je ovo stoji iza, svi su se lupali. Volim, mi imamo sada ljudi u videu. I stižu sireni! Jedno čekam da probam! Kombinacija hlebova, crni, svež, beli hleb, bio belo, luka i maslinovo. Kombinacija sireva. Hvala! Hvala! Odmah ćemo probati. Konobar je jako fin. Konobar je 10. Za čekanje ovog sira... Milion. Za milion čekali smo predugo. Ovo je file. To je, ne znam koji ti probala. Ti si probao parmezan. Ovo je dimi. Ne čekaj i daj ocenu. Šest. A sir? Dugo smo čekali. Ovo što sam ja probao, sir mi je 8. Tebi? Dimljeni 10. Brutalan je. Mislim da stoji. Uopće se ne znašam sa caletom, sirevi su brutalni. Eto probamo hlebić, on ćeš... Ovo je kao neki zapečenje u rijetu. Prekidam, toplo predjelo, melanzana. Pripazite na gornji tanjer, on je dosta vruć, jer komplet jelo izlazi iz pečnice. U suštini rolnica od plavog patlidžana sa mozzarellom, zapečene u paradajz sosu sa parmezanom. Hleb je prelep. Hvala puno. Hleb, milion. Milion, kako lep. Ja ovako lep hleb ne gledam posljednji put jela. Ispravka za ovog čoveka, čisto decepta, koliko vodi računa divan, svakom detalju, malo ga njega, minut. Gde provamo rolnice. Ovo brucao me izgleda inače. Ovo koja nikad nije jela, nikad. Znate koliko sam gladna? Cala je gleb 10. 3 dana. 10, to čisto. Milion. Milion. Ančika, čekaj da proba, Mila probaj, ćeš samo da provamo ovo. Odvratno, a? Lepo baš. Nije 10, ja znam ovo jelo. Jela sam i bolje, ali je 9-ka. Kako ću da ne reća. Daj oči lično. Ovo je kao ono od pice, ljudi što vam ostane, pa uzmete i ovako, ukonu to. Meni je ovo 9-ka iz strana. Pa 9-ku sam ja dala. Da, 9. Znači lepo ti je. Lepo mi je, ali mi nije to... Hleb mi je... Tako da čekamo dalje pa ocenjujemo, za sad restoran je cool. Stvarno je cool. Ne cool. Mogu da kažem. Ludim. Sam hleb sam pojela od gladi. Šta si? Čekamo s toga, mi smo bukvalno pojeli celo predjelo, ovdje nema ništa. Ništa, vidi, ništa. Ne znači, tale se popeo, rekao je za sir, ono jedan je brutalan. Jedan je sir savršen, parmezan je savršen, ovo je ostali mi nije. Tako da ovaj jedan što sam pojel da je dobar, milion. Ali pripremite se, bukvalno dođite siti, dok ogladnite... Dok čekate ogladnite, jel da? To si delo. Ja zvonjela sam se, zaljubila sam se, pa zato. Da, jeste, ljubav moja. Znaš koliko sam gladna? Nervira me stravično. Gladna sam? Gladna sam, pohodno. Znači koliko me je sramota. Skočila ja na konobare, kažem kad je gotovo jelo čovječe gladinsko. Napala čoveka bez razloga. I on kaže, on ovako 5 minuta... Ne, evo, ako hoćete... Bacio pogled na sto da vidi frapirano da je sve pojedeno i da je ona i dalje gladna, ona. A dobro, ja volim da jedem, u čemu je problem? A kad je rekao 15 minuta, je li puno? 5 minuta je rekao. 5 minuta je li puno? 15 minuta. Čovjek, 5 je rekao. Je li puno? Čovjek je predivan, ljudi kunujemo se, moramo da saznamo kako se zove. Da ga je pohvalimo, čovjek je... Znači, 10-ka izlače ovaj restoran, kunujemo se baš, baš puno. Jest, jest. Jer samo u levu stranu neka ostane kao pomoćni. Evo ovako. Da ja, na primjer, probam. To je gurmanska pljeskavica. Gurmanska pljeskavica. Hvala. Baš lepo izgleda. Jako lep tanjir. Ana opet dobila najlepši. Anina uvek najlepše, pogledaj. Pileće rolata. Hvala. Ajde, napravite prvi zalogaj. Ti, ajde reći. Inače, htjela sam kažem da jako lepo servirano sve. Ovo je prelepo. Sajma. Moje inače pasta sa lososom. 10. Ocena. Moje 10. Ja ću biti iskren, nije 10 od 10, čak je cijel bio iskren. Ja sam iskren. 10 je moja. Jako je lepo. Samo što se osjećao pasta i... Baš onaj jak ukus ribe. Tražila si ribu? Naravno, prosto ko to voli, njemu je prelepo. Ja ti ne voliš? Ne, volim ribu, ne volim kad se osjeća baš ti jak izašli ukus ribe, zato je 9 od 10, ali je jako lepo, tu nema šta. Moje. Anino i da čekam da probamo. Naravno, najlepše izgleda od svega, kao i uvek. Ako ste gurman, obavezno da naručite. Znači, dobre.
10, čista. A ne, rekla da je brutal, no? E, jako mi inače zanima kako će biti cene, pošto to nismo gledali, kao da li su, da li je jeftinije nego u Beogradu? Ide. Ali bolje od tvoj istine ili ne? Meni moje bolje. Znaš, ima dozu ljutine, znaš kako onako pravo. Ovo je blago. E, ima palo. Ovo je slano, baš. Sve u svemu dobro, stvarno samo se čeka. 10, i Anjinu i moje. Ovde je račun, spakovali smo ga u kovertu. Da kažem vam tačno, ukupno 600. Iskreno, smatram da ovo skuplje, s obzirom da je Kragujevac u pitanju, račun je kao u Beogradu da smo jeli. Da, da, bukvalno. Pritom nije toliko dobar restoran da ti sad kažeš da nešto je ekskluzivno. Dobro, bila je lepa hrana, imali smo, ajde da ne lažemo, imali smo realno i dezerta, dva, glavna jela, tri vredjela, tri glavne jela. Oprostite, zaljubljena osoba greši. Tri pića i vodu veliku smo imali. Jeste, mislim, lepa je hrana, ali objekat, stalno se nešto čuje ako ide da udara. To me malo da. Nervira. Samo i, zbog toga mi je minus. Konobar je 200.000 od 10, da. Najbolje stvarno. Hrana je bila dobra, jedino brzina stvarno je bila, jako su bili spore. Mislim, što se tiče do donošenja hrane. Ja zaboravio što sam naručio, bukvalno. Treba da spreme hranu, dosta se dugo čeka, tako da na to budite spremni. Tako da, idemo u sledeći restoran, u pitanju restoran Mustang. Vidimo se. Mustang. Ljudi u Kragujevac su mnogo divni, mnogo shvatili smo. Nekako... I da se zove imitira kako pričaju. Idemo. A akcenat njihov koji inače meni presimpat. Kaže žena, pa idete na semaforu levo, dobro može i pravo. A ono ulica, znači, odeš u kuljac. Slušajte ovo, molim vas, prolazimo neke kamere, rampe, silne, dolazimo sad do rampe koja nije otvorena. Čovjek mi se obraća na engleskom, hello, park. Ja rekao, gotovo je, hapste me u Kragujevcu. Ja kažem, možete na srpskom? Parkir! Ja kažem, razumem! I on onda je krenuo, hvala Bogu, na srpskom. U svakom slučaju, nije na srpskom, nego rekao, ideš nazad, pa se kreneš tamo na semafor, prvi semafor, levo pa levo. Mi smo otišli tim putem. I sad mi vozimo, nema i dalje restorana. I onda smo sreli neku devojku koja je rekla da je hipodrom na potpuno drugu stranu, pošto je restoran u sklopu. Sad ću da proverim, kaže. I proveri. Ajde, Anče, ti kad im tako makneš. Isa ova mala. Seksi, fino, ja to ne umem tako. Pa sad i ja tražim deča. Ovde si našla. Ajde, lagano. Odmah ću, sada ti sređe konobara, ne znam. Ajde, odmah ti sređujem. To znaš da je sada to uža specijalnost. Jeste. Ako vas ja ne oženim, niko neće. Tažnije udati, jel da? Evo ovako, stigli smo do restorana Mustang. Jako je bilo smiješno, mi smo zaustavili ljude na ulici da pitamo gde je restoran. Jedan čovjek je rekao, šta? Ne, ali nije rekao šta, nego šta? Šta? Jana kaže, tražimo restoran Mustang. Koji restoran? Koji Mustang? Restoran? Pa šta si? Onda sledeći tim. Baba ovako. Ne znam ništa ja. I ovako. Ono kola trube. Znači, na kraju peti ljudi koji su pitali, dva momka prefina, sa posle neki prijatelji od Dušana Petrovića. 100%. Oni su nam rekli idete tu i tu i mi smo... I mi stvarno tu i tu, kada ono stvarno vidi ga. Inače, neke su restorane gleda na hipodrom, jedno konje, eno... Jedno konja vidim tamo. Viš tamo ono dupe. Ja vidim to konje. Na hipodromu konji imaju prvenstvo i ukoliko te pregazi konj, nije kriv. Pa ko će da mu sudi, majke ti? Pa ne, oni imaju prvenstvo, znači, nad svima. Zgazio me, konj me zgazio. Ja sam ovo u pravu, išla sam na jedan čas jahanja konja i to su mi rekao. A kako je noga mu radila, jahanja konja? Znate kako je lepo sam da jašam konje. Lea, jahala si ti nešto drugo ispravo jako pogreš. Idemo u restoran. Wow, jesu to bomb pants? To su bomb pants, znači imam jako malo dupe u ovim pantalonama, prosto mi je neprijedno koliko mi je. Stigli smo... Nije, Ružina. Ružina viša jelka u pozadini. Šalim se, Ružina, volimo se. Ovo je bila samo šala na naš račun. Inače, stigli smo u restoran, odmah nas je sačekao konobar, pitao nas gde želite da sednemo, ja kažem 100 za četvorom, ne znamo dakle bi četvrta osoba, hoću u ćošak. Čovjek nam se smije, ali ja najviše volim ćošak. Znaš ono kad se samo na sred, gde oko u sredini si svega, ja hoću u ćošku da sedim. I otišao čovjek gore da pogleda ima mesa, pošto je rekao... Šta da pogleda, da nema mesa? Ne, znači, ovako je rekao, nema ćošak, i kaže ona, ali ja vidim gore. To je za dve. Videlo se ćošak. Nema odva čoveka. Sa vrata. Ali bio sladak. Atmosfera? Pa kafanska prava. Kafanska, onako. Znaš ono kao... Vidjela sam sedlo, eno ga sedlo, vidiš što je lepo. Ti si jakačica, ćeš da... Profesionalno.
i za glavnu konjinu dodeljujem nagradu za glavnu konjinu ovog serijala. Hvala. Šta ćemo jesti, Lea? Prosek godine u restoranu 70+. Dobri smo 100, tako da cijela ja ne možemo da sedimo zajedno, znači... Hvala vam puno. Ja ću limunadu. Ljudi, cijela nije prestala da smijeva, ocena za konobara 10. 10. Čisto. 10. Inače, i konobar tako priča sve. Pođite sa mnom da vam pokažem 100. Da vam pokažem 100, a sve se tako pričaju. Inače, ovdje cijela to mnogo bolje imitira od mene, naravno. Ja sam već vidjela šta mi se jede. Tanje sireva. Jo, marinirane masline s bijelim lukom, njami. Nećeš lukom. Bijelim lukom, volim bijeli luk, više nego leba dede, volim da se smrdim. Žalim se, bijeli luk zdravlje na usta ulazi. Znate, smrdljivi. Vidjeli smo inače smrdljivog Martina kad smo se penjali. Ovo lika buba. Samo zamišljam ovo kako izgleda Demije. Pileće kukulje. Znači, zamislite, uzmem ako pile i ovako. I kao u kuglici. Šta, kako, to nije za preporuku. Jeste, zašto ne bi bilo? Jao, ne. Mi kad nam kažete kugla, nas to podiče na kuglu. Pa da ste uzeli pile i da ste ga u kuglu. Kugu savili, da, tako rekao. Nemojte to. Šalim se, naravno, pitanje je pileće belo meso koje se puni kajmakom i mozarelom i onda se rola, pa se rola bademe, koja vide njeguška pršutu. Njeguška pršutu, Arka čuje njeguška. Ja ću to. Jel to nije ljuto, nije ljuto? Nije. Za pečenu rolovanu papriku može samo bez pančete da bude. Pa, dajte nam i ove marinirane masline. Imate krastavac samo? To on će da krastavac. Ti neći ništa. Ne. Ti su kiseli krastavac. A kiseli, nema ona je... Ja volim kiseli krastavac. Što ona je trudna, to zato treba. Znači, brzo hrana da ne zastitne za trudnicu. A vidi kako je gleda. Kao ne čašu se da vidi. Da. Lepo, samo baš jaka. Ovdje nam je, ekstra mi je ovdje. Ovaj konobar mi je, ej, top je, dečko, stvarno, baš je, gledam u okice. Koje? A nije sad video, sad će. Ne, u okice, ne, to me ne gledam. Fin je. Baš je onako smeran, baš je pravi dečko koji je onako završio tipa višu školu, neku radi ovdje, ne mislim da te radi ko neki menadžer, tako mi je, tako mi je obučen. I posle toga će da nađeš neki bolji posao, da se oženi, da dobije deca, baš onako. On je namaga, zašto da kažeš? Ne, ide baš onako razvija se kako treba, onako lepim jednim putem i svakom u čast. Ja ispričao se, uopće nemam pojma ništa o čoveku, lupila sam, mami tako da. Ti ništa ne jedeš, inače Ana nam opet ništa ne jedeš. Ti ćeš malo pileće kuk gledati. Na dijeti je, od kada je čula njeguška pršuta, nešto je preseklo i izgubila apetit. E, ne baš u njeguša. Jer vi to prizivate Crnu Goru, da. Umetnost im je jača strana, kao što možete da vidite. Ista Lea i ja, vidite. Ali vidite, molim vas, dekoraciju. Gerber. Moja Lea obožava Gerber. Ali inače, ne, moram samo da kažem, da punjenu papriku, ja kad sam pitala, pošto poznam, stoje neka tri sira i to je da pančeta. Ja pitala, može bez pančeta, ono ovako. Kao da razmišljam, sad je to životno, neko filozofsko pitanje. Za tebe kao, specijalno za tebe. Da, bukvalno, to je bilo jako smiješno da sam ja onako odgovorila, ali inače, stvarno super dečko. Šarmantan dečko. Atmosferica u lokalu 10. 10, znači, ja volim starije ljude. Da, isto. Samo morate da vidite ovako, čekajte. Vidite, moja generacija. Još mi samo pali lepa Lukić ovdje za 4 osobe da otpeva Srce je moje, bili, da se zagrle i se diraš kad ne znaš da si. Inače, Lea i ja smo, mnogo smo odaljeni jedno od drugog. Mnogo, nikad nisu bili ovako udaljeni. Da. To je namrno čovjek napravio da bi mogli da odvojeno ocenjuje. A recite mi konji, nešto nema konja. Jedno konja ima, zato sam jednu konja vidio. Pa vjerojatno hladno Pargeva nije pustio, nije spustio iz Argeve. Kad je lepo vrijeme. Ljudi, mi vidjeli ovo na tanjiru i mi mislili prvo fleka. Onda uzeli drugi tanjir. Ono isto i na drugom tanjiru, znači nije fleka. Vidimo salvetu. Znaš da ću ga pitati sad kad nam doneseš šta? A svetla su kao u crkvi, meni ovako se spava. I meni nekako ovo svetlo baš nisu prispava nekako. Znači, prosto još neka, da li zato što su ljudi stariji pa nekako spavam i se osjećam se kao nekako u domovini. Jesi. Mene samo zanima ovaj vaš stranka, da li ovdje piše Monster?
Ne, zato što sam mislio da je fleka. Ne zanima se šta je novo. Logo naše firme, Mustang, konj, na svici. Prednje noge posukšte, mislim da je kao konj koji trči. Jeste, stvarno je konj koji trči. Gdje? Da. Kao ždepčeva krv. Otprilike ako je tako lako. Tako, da. Znaš kad nikad ne bi provali. E, da probamo predjelo, ajde, cale. To je to? Prvo maslina, marinirana. Nikakva. Ajde, cale. Šta je ovo što iš? Baš je pizza. Stvarno? Šta je rekao, draga? Ja. Ne sviđa mi se. Nije ni mnogo kiseo, nije ni nako slatka. Ne voli kad je nako slatka su kiseo. 7. 7? A ovo tvoje omiljeno, animirano? 5. Ljudi, ovo djeluje kao pogrešno mnogo. Kako da se sivjan pobjača, znači... Kao govna od kozice. Treba da jedem. Ne znam što da mislim o ovome, jako mi je cool mesto, za sad ovo predjelo mi se ne sviđa i ne obećava mi ni glavno jelo sajmu. Ja sam shvatila jednu stvar, krenulo sunce napolju, ja krenulo kamo na drugu stranu. Pregledna sam, shvatila sam očigledno da se ovom Kragujevcu hrana čeka i čeka. Pa koliko je nama trebalo do Kragujevca, molimo to po čekamo, da. Još je bilo fazono, danas ćemo video brže snimiti, zato što mi kad idemo po Beogradu, mnogo veća guža, mnogo veći grad, od jednog restorana do drugog restorana izgubimo baš puno vremena. Ovdje je mnogo kraća relacija. Prvo smo tražili restoran 100 godina, onda u svakom restoranu čekamo 100 godina, znači ne, ja sam opet gladna inače. A šarmantni su baš? Jesu, baš, stvarno su šarmantni, fini. Divni. Ludila sam, a sad bez ikakve šale, znači peto javljenje, inače čekamo ja hranu 100 godina. Inače sam ja mrak. Pa reci, koliko čekamo hranu? Da, čekamo hranu više od pola sata. Ali priznajte da nismo, ne samo ja kukam vas dvoje, ste mi se nabili. Jeste, malo anksioznost sam shvatala. Malo da shvata anksioznost, nismo dobili, mislim, Kratovac sa nule se popeo na 10, čistu. Ja ne podnosim limunadu sa šećerom. Ako mi nešto ružno u životu, te limunadu sa šećerom, cijela je uzao i zalio šećerom. Zalio. Zdaj, daj mi isto pio šećer, mi kako se vidi to? Zato što je čovjek debil. Ne, a hranu stvarno ovdje čekamo 100 godina. U onom prošlom lokalu je bilo milion za ovo. Čekaj dok pile u kuglu stave. Ne, kunim vam. S onom prošlom smo kukali da čekamo ovo sad. Pritom naručili smo dve stvari. Ja ću umreti. Mi već nemoj da pađaš. Samo da vam kažemo, stvarno smo čekali baš dugo. Pa šta da kažem? Kuba se uvek čeka malo duže jer prolazi više termičkih obrada. Ferrero Rocher! Zvoni tužno je to prijatelj. Hvala puno. Ej, molim se. Ove sve boje na ovoj paprici. Je lijepo tvoje izgleda baš. Gleda kao desert neko paprika. Lepo je. Lepo je, ne mogu da kažem, nije mi 10, ali mi je 9 od 10 mi je. Ne, ovi soseri su prejaki nekako, to je ono što mi se ne dopada. A cale, ajde ti tvoje da vidimo, Ferrero Rocher. Čekaj. Već kada prdeš? Sad ćemo probati da vidimo samo. No imam duvan ga. Slomila na hipodrom ovdje, najce ovo je sedmica. Delo je kod džigerica, neko piletina. Radišar bio izgleda. Vidj. Bio radišar, razumiješ da ono je skupo. Kao da je živo malo. Ale, možeš ti je u koru da probaš. Evo ga. Evo, vidiš kako sam skinuo lepo sve. Udala sam, sir, to tim. Meni se ne dopada. Čak može i 6. Problem je u meni. E pa ovako, ljudi. Joj, konj, vidi, Lea. Možemo da damo finalne ocjene za restoran. Za restoran. Konobar mi ipak nije 10, 9 kam je. Gledaj, to je samo slika. Slika, ljudi. Ne, ne može se poredi. Realno, s onim konobar u prošlom restoranu, onaj brate čovjek je bio genijalac. Ovo je 9-ka. Inače, što se tiče ovog restorana, što se tiče hrane, ajde kad hrane. Ne sviđa mi se iskreno hrana. Ni meni se ne sviđa. Ne bi ovdje došao više nikada. Ne bi vam preporučila, prosto dođite ovdje da jedete iskreno. Nije bilo dobro. Ovo što smo mi jeli, pritom su čekali 150 miliona godina. Ono prvo nije ništa za ovo koliko smo čekali. Tako je. Bileće kugla nula,
Čuli ste salat, ja sam u toga probala sirin. Nije, stvarno nije lepo, iskreno, neću da ništa sad mi tu preterujemo ili ne, nešto, stvarno dugo se čeka, atmosfera mi je bila... Atmosferić je bila slatka, stvarno, resno. Bilo je dobro. Porodično. Dobro je bilo, mislim, tu su bili Leba Lukić, sve naše velikani su bili. A u kadru ovako, osvjetljenje ovako, padate, a ovako u kadru konj. Račun nam je bio 3010 dinara. 10 mi je bitno. Tako je, bilo to moje, bilo mislim, mira. Mislim da je to zbog Anine vode tih 10. Naravno. I sljedeći restoran u koji idemo je... Lohuramanu Irio Shed. Jel Toro ili Vege? Ne, Ambasador. Ambasador. I sljedeći restoran u koji idemo je Ambasador House. Idemo! Anči, molim te, samo snimalo zgradu gore, da li možeš... Da udari auto, vidiš kako je promet. Evo da udari na auto, na trotuaru stojim. Stigli smo u treći restoran po redu, u pitanju je Ambasador House. Inače, veliki plus kod Kragujevca... Izgleda ko ambasada. Veliki plus kod Kragujevca, svaki restoran do sada nam je imao parking. Znači svaki, nije se desilo da ne možemo da nađemo mesto u Beogradu, ja dok nađem mesto... To traje sat vremena, znači živci izgubim i tako dalje. Uvek se parkiramo pa gledamo da će pa auto. Mi u Beogradu da uvek stajemo ilegalno po trotoarima i tako dalje, znači nemojte to da radite nikako. Ali nažalost moramo kada snimamo stril, kada znamo da ćemo biti negde kratko, da ćemo izgledati napolje, ovde ne, ovde legalno. Pa ga dužiš! Idemo u restoran, ajde. Ovo ne ocenjujem, ali interijer je restorana prelepo. Prelepo. Znači, bukvalno sramota mi kako sam došla obučena. Ovde želim da me neko izvede, brate. Evo, izvela si se sama. Ne mogu više da si ljudi sama, šalim se. Ne, stvarno, jako, baš delo je skupo. Devojka bila preljubazna na ulazu, Anči, gledaj to čujem kašar, jer će volim se. Ružica Rubić, nigde bez nje. A meni da pokušaš to ružu. Izvoli cvet, za cvet, moj najlepši. Hvala. Ali nije beli, braće. No, ništa. Dali su nam baš intimno mjesto, ćošak, kako ja volim, ne mogu da se derim i docenjam sve što želim. Pa, baš da se derim. Ovo je mali, izvoli se tebe. Hvala. Mali znak pažnje. Znači, ne da ti ne stoji. Ajde, onda ovako. Tu si. Onda nazdravimo, no, ovo ćeš. Znači kako sam ogrebala svoju... Dojku. Dojku. Deco, nadam se da vi mislite isto što ja. Hoće nam doneti čovjek, evo istina. Želji piješ. Ceđinu pomoranču. I ja ću ceđinu pomoranču. Ja ću limonadu. Mi. Hvala. Najbolje za kraj, hvala vam. E, ovdje je jelovnik jako lepo postavljen. Maniri. Vrlo jasno. Maniri. Maniri, to. Znači prvo damama, pa onda jeste. Siroti. I ovaj konobar je sad bio prelep. Ne, prelep je odlično. Ne, prelep, u smislu kao sve prelepo, kao savršeno tako. Liči ti na sultana kao hurem i to. Loša se izrazila. Predjelo, ovdje je glavno jelo na kašiku. To, Borica, kao glavno jelo na kašiku i onda ima kao ostala glavna jela. Svinski file je onako, da kažemo, po srpskim krkima, čisto meso, steče se na teljatu, od ozbu ide sos od crvenog i zelenog ribe. Pa je tuć, ja volim na preporuku. Meni je jedna pasta na pomodoro i ti hoćeš... Ja ću cheesecake. I izvinite, donesite nam i cheesecake i lava cake. Možete zajedno slobodno da donesete to slatko sa ostalim. Kolač lava se sprema 30 minuta, znači on mora da se zapeče. Dobro. Tada jedino da vam donesem ako hoćete poslije vi sladoled da vide se strane pa se to. Nije problem, donesite slobodno. A salata krastavci, jel može to da se napravi? Krastava salatu ne, ovo je kiseli krastavci. Jo, nemojte, neću kiseli. Potrebno možda domaći hleb, malo ili ne? Ne, ne znam, hvala. Hoćemo domaći hleb. A šta će ti hleb? Da ispravamo hleb. Ako sam lepo razumio, lavu, cheesecake da donesem u isto vrlo, da bi vama stigali. Tako je, da. Kad mi kaže neću hleb, hoću hleb, dok je ovom čoveče hleb, najbitnije je stranu kako pravi. Ne, slovo. Prišla nam je žena, menadžerka lokala, ja samo moram da kažem, pre skoro ima godinu dana od toga, kada sam ja posljednji put bila u Kragujevcu, ja sam trčala iz Kragujevca da bih išla na svadbu sa ovim ovde. I žena koja je malo pre prišla kada smo ugasili kamere, zapravo žena koja je sedela s nama za stolom na toj svadbi pre skoro godinu dana i kaže ona... A bili su svi na svadbi? Znači, bila je Lea, bio je Andrija, Ruža i ja. Svi. Samo na Mančeka nije bila tu. I mi smo cijelu svadbu, ne, prvo Andrija nismo ostali cijelu svadbu, mi smo otišli posebno nastup, a Tale je ostao... Sa Ružom. Mrtvo pijan. I kaže žena, kako si ti meni otvorio dušu na toj svadbi? Kaže, Tale, ja se uopšte ne sjećam. Ja se ne sjećam ljudi ničega.
Inače saopštili smo, žena je menadžerka, saopštili smo da ćemo rekla, biti surovo iskreni. Rekla je, ja sam rekao da ćemo biti surovo iskreni. Da, znači to ne menja ništa, ništa što smo mi slučajno upoznali ženu ranije. Da, da. Kunam se nismo imali pojma. Znači mi smo ušli prošle pored njene, nismo se sretili. Jeste, a lep je objekat, to ne možemo prelep. Da rešimo dušu za sad, iskreno. I brzo smo odmah dobili piće. I konobar je odličan, volim isto, tačno ono čovek, šta mu imate, preporučite to, to, to i to. Nema ono kao ona i kad je rekao, otkuda sam što ti voliš da jedeš, to nikad neće zaboraviti. Taj će nam večno ostati u sećanima. Večno, inače ja sam poručila seđenu prelepa. I ja, lepa seđena. Sigurno mi kuver, kaže čovjek iz animacije, dok ne krenete da jedete, nervira me samo ovo nije običan sir, nego ima i neko meso unutra, ali ja ću probati hlebić. Hlebić s maslinama inače kao. Kao ne osjećaš? Ne. Ajde, otvore da ovaj film. Jerama na hlebi, jerama neka da huru. Gdje je tu tačno meso? Ti ga ne osjećaš. Ti ga neko meso. Kao pavlaka. Me lažiš? Ne. Neko meso. Imam leveno meso. Odmah, u naslovu Lea više nije vegetarijanka. Meni to ne sviđa. Ovo je najobičnija kisela pavlaka. Ali nije, ima nešto čudno. Ovo je zeleno. Rekao je da to mascarpone sir, nije vidjela mascarpone sir, iskreno ovo. Nije onako wow. Ne, ne volim crni hleb. Treba hleb da bude vruć kad mi stigne. Volim vruć hleb, volim to. Šta još voliš? No, eha. Evo ovako. Da dam ocenu za hleb. Hleb je osmica, bio bi 10 da je topao. Jo, ne volim hleb crni. Ovaj namaz je kunam se kisela pavlaka, ne dopada mi se. Pa kiselu pavlaku volim, znači to je dobra ocena. Pa ne, volim kiselu pavlaku, ali mislim... Volio sam mi dali krem sir, ABC. Ali Lea, ti to nisam naručila da smo dobili ovako. Šta smo to odsjeli? Da, to je gradi za ovođu, da ostanim sve što dobijem da provam. To meni se iskreno ne sviđa, iskreno. Ja se prodrela malo gleba su nam dali, čovjek se baca, donosi nam ovo telo. Projice, prelepe, 10. Proje je toliko lepa, sa sirom. A tačno koliko treba? Ljudi, slušajte. Vidite ovo kako izgleda, kao slatka pavlaka neka. Ja probala, čuli ste nekada je kisela pavlaka. Dolazi čovjek, Ana ga pita šta je to unutra. Kaže čovjek neki sirevi, bla bla, i rep od koje životinje. Od krave. Izblendirano. Izblendirano. A Lea ovako ljubo. Ispovrećala nije. Lea ovako uzela. Ovako. Ti te možda jedeš. Ne možeš ti da jedeš. Rep od krave. Sve stigo. Jo, hvala. Ovo je svakako i moja omiljena, jel? Tako da... Ja mislim da ga nešto... Drago mi je, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ja ga tuđan žinim. Hvala vam. Lava kolač. I one i od... I smisla sam tražili tart, malina tart, ne? Tražimo mi to. Jedan tart malina? Da. Že to odmah stiže. Odlično. Inače moram da kažem, jednu stvar koju ljudi ne znaju, pa sam prošle godine ukinuto pravilo u Italiji da se pasta jede sa kašikom. I ne jede se više sa kašikom. Tako da moram podučavati naše restorane. Kad si jela s kašikom pastu? Sramota. Ja gledam, ej, ne veru. Jako lepa. E, njoj ništa nije... To je to. Nije 10. Moja pasta je stvarno 10. 9. Čudan je ukus. Kao slatko i ljuto, ali nije. A rekao je to da će biti mešavina. Da, čudno mi, jako. 9. Ne mogu da procenim ukus. Aj, pire da probam. Odmah će biti pire. Ovo je pire. Pire je lepo, ali meso mi je slatko-ljuto mix. Moje je 9. Moje je 10. Iskreno, pasta je brutalna. Stvarno brutalna. Inače, uzeli smo i 10. Moramo da kažem da su nam posle rekli da nam je to gratis. I da čekam da provam svoj dezert. Gdje će ja posao opet i ovo s vama? Jeli! Ja sam s toga debela, vi to svi znate. Ja sam inače uzela lava cake. A gdje je lava? Možu se odraziti. I? Lava cake nije 10. Ne! Oh my god! Lava cake je 8 od 10. Oh no! Šta mi je 8 od 10? Hoću to i da provam. Da, ovo je super poručan. Ovo je moj prelepi. Ovo je super poručan. Mogu da provam, moram. Pa te nije sramota, to sam ja trebao prvi da probam. Samo ću ja. Prvo ja. Ajde, prvo ću. Inače, ovo su nam preporučili, malina tarta se zove. Izgleda fantastično. Lepo. Reci. Pre, 10 čista.
bela čokolada, ljudi. Ja, Kinder. Ovo je milion. Brutalno. 10 do 10 je ovo baš, baš lepo. A još nam preporučujem. Inače čekamo naravno Anu da slikamo da promo njen cheesecake, pošto nećemo ostati duži. Bilo je predobar, je pojedi yes. Telo. Pojedi, pojedi. Testiramo da li je ovaj kredenčino, da li je ovaj cheesecake bolji od cheesecake u Lava Greensu. Ok. Kora nije plazma, ja zahtevam da u cheesecake u kore bude plazma, ne volim ove orahe. Ovo je milion. Malina predobra, ovo je sedmica, lava cake koju sam dala. Ja nisam ni probao. Veseljačinu stoku debela. Ovo mi je sedam, ovo mi je devet i ovo mi je deset. Ovo ti je devet? Lepo je. Lepi dan. Ovo je gorko tvoje. Deset i bolje su im glavne jela nego deset. Da. Da, ne, ovaj s malinom je, znači ako dolazite u ovaj objekat, obavezno da uzmete kolač. Malina tart se zove taj. Obavezno, baš preporuka naša. I ljudi moji, finalne ocene za Ambassador House. Inače kašem peta nedelja po redu. Pobeglim kuće. Krle, kući. Evo ga, tu je. Dari, dari, kući, kući. Dođi. Mi kad jurimo pobegli kuću. Ovako, dakle, kratka pauza, ocene za Ambassador House. Atmosferica mi je desetkica, najlepši lokal, preludno. Stvarno lep lokal, isti. Ok, inače su ovde ljudi jako smireni i staloženi. Sljedeća stvar koja nam je bila hrana, ajde za hranu ukupno ocena. Hrana devetka meni. Hrana devetka, iskreno, ljubaznost osoblja deset. Deset, stvarno čovek i da preporuči, stvarno uvek, nikad brža usluga nam nije bila. Brzina najbolja od svih, znači za apsolutno sve. Inače su generalno ljudi u Kragujevcu jako usporeni. Usporeni su da nekako jer ovde to smo mi shvatili da zapravo nije to do njih nego i do nas. Oni voze 20 na sat. Jer mi u Beogradu smo navikli da stalno negde žuriš i stalno negde kasniš i stalno si napet. Kasniš. Moraš da juriš u saobraćaju, moraš da požuriš da pojedeš jer kasniš na posao. Ovdje ljudi lagano, 20 na sat, da. Ne moramo sad da jedemo, može i za sat vremena. A ovdje u Ambassador House-u su baš požurili sa vidi hranom se, vidi se, da. Da. Tako da sljedeći i posljednji restoran za danas u koji idemo je Toro restoran. Inače to ne mislim da nije isti restoran, ono kao u Beogradu, da je nešto drugo u pitanju. Tako misliš? Da. Da. Imaju parking drugačije. Imaju i parking baš organizovan. Svuda je stvarno bio parking, što ga tiče nemate frke u Kragujevcu, tako da idemo odmah u Toro. Ovo je iza situacija, bilo vam Sador House, glasnije, je brutalno. Glasnije zbog muzika. Ljudi, pogledajte vi koliki je ovaj sto, koliko ja imam personal space za sebe, znači odavde do ovde. Personal space! Ovako da sedim kao jedna razbijačica, što ja jesam, i da se raširim. Znači, ne mora se gurati. Ona ladno meri sto kod vas. Brutalno što je, baš nam je veliki sto. Imam da baš puno nekakvih mesta za sebe. Molim vas, ona je prsla definitivno. Nije, naravuči šta hođeš. Vodu, ajde. Pa daj, uspiješ šta hoćeš. Težinu pomoranču. Akva bi upila sirosu već. Što je, možda. Vidite ona i preti, ja ne mogu da veram. Ja vidi kumteli, baš sam pokrenu rakute. Hvata sireva. Mojito. Ali njoj su oči gladne, a ti počeš da si povrać. Ljudi, kunujem se, ovaj serijal specialitet. Stvarno, znate koliko nam je teško, sad nekim ljudima smiješno, ali stvarno jedemo ne. Jedemo cijel dan i ja više ne mogu. Pa znači koliko nam je teško. A ti nisam mogu da kažeš, znaš koliko mi je teško. Pa u tom smislu ti pa ne mogu više da jedem, kapiraš? Ja sam ova sjelica što trepće. Svuda nađem man u svakom objektu. Je se briše prašina? Evo, gledamo na auto. Briše se prašina, iskreno. Baš je veliki izbor hrane i ovdje isto ima dosta toga što je... Čaše su kristalno čiste. Što je vegetarijansko. Cala, ajde ti vege burger. Nema vege burger. Nema. Nema. Još pravi ćevapi. Ja ću na preporu, ponovo. Ćevapa na kajmo. Možda mi preporu. Možda i da jedem, pa ću jedem. Ajde, ti si jednom jela samo. Da ne bude posao u komentarima, da ju ne nudim, evo se reći. Stalno pišu, tako da, znači, ponudila sam i da bih kao neću. Da, neću. Jela piletinu, umotanu slaninu s Pavla koju sam. A što smo mi svi jeli, jedno što mi nismo jeli. Znači, ja koja ne jedem, jesu na kraju pojela rep od krave. Rep. Ja znam šta ću. Ajde dok cale smisli, pa vam se javim. Koliko ono bukovačića? Bundevu? Bukovaču, kretena. A šta je bukovača? To je vrsta pečuraka, savršena. Kao savršena. Kao drvo. Drvo bukva. Pa dobro, ovo su pečurke, mislim. Izvini, ja stvarno ne znam šta mi bilo, evo ti da uopšte pomislim. Idemo što ovdje ako si sa dečkom i sedite na pored drugog,
ti... Da ti rekao u svoj tanjir. Ti ne možeš da se na... Ako hoćeš da ti pa uzmeš od njega... Pa ne može i personal space da se grli s dečkom. Istina. Mi smo odlučili, ili tako? Naravno, ja ću specijalitet kuće. Nema. Što vam preporučujete? To, ja to sam gurman, da. Hvala. Čevapina, kaj imamo? Znala sam, mislim rekao. Koje čevape? On će čevape, a ja ću ne pričati. Ali Tor isto ima i u Beogradu. Ali to nije Tor. Ni, izvini. A ja ću samo pohvalno Bukovaču. Lebele, potreban? Ej! Ej, gde si? Evo me čoveče, vidi mi koji razli. A mi smo s tobom. Stvarno? Deluš mi predaleko da se. I ti si meni bažar, me čuješ? Ba, ej, da vidiš šta ima kod te. Ej, čekaj, hoću da provam ovo tvoje. Ej, vidi kako gore ima fleke. Ljudi, jedino kod ovog personal space-a, stvarno znači niste bliski s osobom. Prvo se iti, kako je to? Prava pogleda. Nema šaputanja za stolom. Znate ono kada sedimo... Kad ugovaram ceo život. Sedimo na rođenu, mi uvijek ugovaramo o ljudi... To je lako mi na rođenu, da nima sedim. Da, nije lako sedim. Ovdje nema toga. A ovdje ti je lako... Pacaš rovca jebati. Mogu da prvom cijenim. Dobro. Dobro, prvo ću bez plašenja. Probaj bre. Ja ostaću da ti karmim. Reci, ne sviđa ti se. Mnogo bilo lepše malo prvo sad. Ne laži. Gorka mi. Gorka? Malo prije bila baš lepše. Dobili smo vlažne maramice. To gotovi mi crno jako kada dobijem. Volim da mi čiste budu ruke, a mora se mi idem do WC-a. Sam da piškim. Snimila sam sa Caletom TikTok. Ja naručio lek. Naručio lek i to sam obavila poručbinu Caletovog leka preko telefona. Hrana i dalje nije stigla, bukvalno smo naručili dva jela. Čekamo predugo. Pola sata i od. I evo ga. Kako sam rekla. Kako smo mi krenuli da te kritikujemo. Ja. Lepo. Baš. Oći krupirić. Krupirić. Nikakav. Jo, nije slan. Evo. Ovo prelepo izgleda. Ovako izgledajući ovako. Čerik. Ljudi, hvala vam. Ljudi. Poletim sve što sam rekao. Molim vas, samo poleti koliko je ovo. Sos je odvratan, kao neko tipa mleko toplo. Bukovača je brutalna, toliko je lepa. A šta je Bukovača? Sos je nula, ovo je Bukovača. To je? Brr. Neću to. Prelepa je. To ti je sti, ovaj, pečurka, jel? Gle, gađaš me, vidi. Nikad lepšu Bukovaču nisam jela u životu. Ne laži, le. Ali milion do 10 kuna vam se jedino brzine mi nula. Brzine nula, ljubazovsko na barice nismo senjene. Desetka, prelepa je, ložim se. Lepa je. Za tada je brutalna. Brutalna, na uslanu dovoljno. Baš slanu. Neka nam je dragi Bog u pomoći, ljudi. Idemo uz muziku. Nije lepo. Stvarno nije lepo, nema mi... Nije mi znaš onako da je kod na čumuru kad pravi... Da se osjeti roštilj, nije. Sedam. Možeš probati, Ana? Ajde probaš ti, ti si glas razuma. Pomprit je. Pomprit mi je desetka meni. Meni nije dobar, ne sam potpuno. Ona da nije slan. I živ je. Da ga baš ja zagrizam. Atmosferica. Okej mi je, baš mi je cool. Meni isto baš cool atmosfera, nije jaka muzika, nima previše ljudi, meni je top. Niko te ne gleda, bukvalno možemo manevar raditi, svi gledaju svoj tanjir. Mi kad se nam ući ošak, prvo stigule. A lepo je, lepo, cool mi je objekat, ono došao bi ovdje ponovo. I ljudi, došao je trenutak da završimo ovaj video. Izlazimo iz posljednjeg restorana nakon 8 sati snimanja danas, nakon prejedanja, debelih stomaka, ukupne ocjene prvo za ovaj restoran. Meni je ovaj restoran iskreno ukupna ocena devetka mi je sad. Devetka, jeste devetka. Cool mi je, čak bi došao ovdje i još jednom, naravno, kad sam u Kragujevcu došao bi. Okej, devetka, slažem se. Ajde da poređemo restorane po redu od najbolje ka najgore. Najbolji mi je bio restoran Ambassador House. Na drugom mjestu mi je ovaj meni restoran. Na trećem mjestu mi je onaj prvi koji smo bili, kako se zove? Gastro, pa. Gastro komitet. Gastro komitet mi je na trećem i na posljednjem mjestu mi je onaj Mustang. Mustang.
svega onaj konj. Mustang nam je bio stvarno najgore grana. Atmosfera je bila top. Čekali smo 100 godina, atmosfera je bila najbolja. I konobar je bio jako simpatičan. Ali što tiče hrane, prosto nije to zadovoljilo moje kriterijume, da. Ruža Rupić. Yes. A ovaj restoran Ambassador House, stvarno genijalno. Znači, ako dečko treba da vas vodi na neki date, nešto da. Ambassador House, da je hintove. U Ambassador neka idu svi. Znaju kao da idemo. E, dobro. To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. A vi pišete u koji grad idemo. Tako je.